Шалом и добродошли на Via Rafta Israel, еврейска фраза која значи «Воли Израел». Надамо се да ќете остати са нама наредних 30 минута док наш учитель доктор Барух дели своје експозиционно научавање из Библије. Доктор Барух је главни професор на Зера Авраам институту базиран у Израелу. Иако су сви курсеви поучавани на еврејском језику, доктор Барух је срећан што ову недељну лекцију може да подели са вама на вашем језику. Да би сазнали више о нашем раду, посетите нас на наш веб-сајт loveisrael.org. Да, једна реч loveisrael.org. А сада, ево доктора Баруха са данашњом лекцијом. Данас је веома тужно што се људи окрећу од истине Светога писма. А оно о чему говорим је важност израелске земље и јеврејског народа. Многи људи кажу, па то је била истина у време Старог Завета, али данас постоји Нови Завет, а то значи промена. Постоје нове ствари, па постоје нове ствари, али иста основна истина остаје. И шта је то? Да Бог жели да користи Израел, земљу и народ да би остварио своју сврху. Месија је дошао из Израела, али то није крај. Како је Израел повезан са намерама и плановима Бога? Sad smo usred studiranja petog poglavlja Evanđelja po Marku. Videli smo da se u drugoj polovini tog poglavlja pomenule dve žene. I razgovarali smo o značenju da su to žene, jer Izrael često je personifikovan kao žena. Vidimo da su obe ove mlade žene, jedna je bila starija od druge, ali prva je bila veoma mlada, a druga, pa imala je specifičan problem. Prva je, kako saznajemo, bila mlada devojka. Ne znamo u čemu je bio njen problem, ali je bila na samrti. To je, da će reći, postojala je velika hitnost za isceljenjem i za čudom da se njoj dogodi. Ili kraj bi bio zapravo smrt. Druga žena bila je u užasnoj situaciji. Imala je tečenje krvi koje je uticao ne samo na nju fizički, već duhovno i socijalno i bila je u toj situaciji 12 dugih godina. Saznali smo da je potrošila sve što je imala, učinila je sve što je bilo moguće, ali ništa joj nije pomoglo. Njena situacija se samo pogoršavala. Zašto? Jer su sva ova rešenja bila umotana u čovekovo delo, čovekovu mudrost, čovekove sposobnosti i čovekovo delovanje. U stanju očaja čula je za Ješu, da je on bio u tom području i podsjećamo, prišla mu je tiho i dodirnula njegovu odeću, ali ne na bilo kom mestu na njegovoj odeći, već iz ovog paralelnog odeljka iz Mateja saznajemo da je dodirnula rub njegove odeće ili ticit. Prošle nedelje smo razgovarali o tome kako su ovaj ticit ili ovaj rub, resice, bile napravljene na način prema brojevima, to jest četvrta knjiga Mojsijeva 15, da bi se podsjećali i deca Izraeljeva o zapovistima Božijim. I veoma važna istina koju smo saznali bila je sledeća: ako želimo da Bog deluje u našim životima, ako želimo njegove blagoslove, pomoć, moć, njegovo pomazanje, onda bismo želeli da se držimo njegove volje. Gde to nalazimo i učimo? Pa u njegovoj reči. Dakle, ova žena je govorila da želi ne samo da bude izlečena, nego da, hvatajući se tu, rekla je da želi Božju volju i zapovesti da bi mogla da mu služi. Zapravo je isceljenje njoj trebalo. A to nas mnogo uči o spasenju. Spasenje nije samo da bismo mogli da napustimo ovu planetu i uđemo u Carstvo Božje, to jeste buduća stvarnost, ali sada je i nada da ćemo postati njegove verne sluge. Tako da usred ovog poglavlja sa ovom ženom koja je imala problem sa krvlju 12 godina i njenim isceljenjem, vodila se rasprava između Ješue, njegovih učenika i ove žene. I bilo je to na kraju tog razgovora sa njom, tu smo stali i iz Evanđelja po Marku 5. poglavlje 35. stih. I tu sada čitamo.
Dok je on još govorio, još je diskutovao sa ovom ženom, tu je došlo do prekida i u tekstu kaže da su glasnici došli iz kuće Jaira, starešine sinagoge. Sad, reč ovde, koja je u genitivnu, što jednostavno kaže da su došli od kuće glavara, vladara sinagoge. Što se pretpostavlja, znači, od njegove kuće, i imali su jednu poruku, a poruka koju su imali, rekli su, tvoja ćer je mrtva. Za mnogi ljude, u stvari, ako nastavite da čitate isti tekst, šta pojedinac kaže? Zašto još uvek smetaš učitelju? Mislim, ta nada, ovo očekivanje da bi možda mogao nešto učiniti, postojalo je samo dok je ova devojčica bila živa. Ali sada, kada je prešla iz ovog doba, to jest sveta, u mesto smrti, ona je bila van nade. Dakle, nije bilo razloga da se više bavimo Ješuom, Mesijom, kako ga ovde nazivaju učiteljem. Ali želim da vidite šta je napisano u stihu 36. Veoma važan stih, govorili smo o tome rani, na grčkom. To je reč koja je ali ovde prevedena, ili i, ali dok čitamo, mi ćemo da naučimo da pokazuje nešto veoma važno. Da, ljudi su u stvari uglavnom mislili ovo. Ona je mrtva, on ne može ništa da učini. Ali je on odgovorio. On kaže nešto što se skroz suprotstavlja njima i što se suprotstavlja njihovim impresijama. I kaže 36. stih, ali Ješua, sledeća reč, bukvalno su dve reči zajedno. Reč aku, što znači sluh, dobijemo englesku reč akustika, druga reč je da se ne obrati pažnja, da se ne sluša, ili da se obrati pažnju na nešto, obrati pažnju na nešto drugo. Dakle, zanimljivo je da, kao što su svi čuli ovaj proglas, vaša ćerka je mrtva, ne može se ništa drugo učiniti, ne gnjavite učitelja. Mesija se okrenuo i rekao ovom poglavaru sinagoge, dok su još bili tamo i dok su još govorili, rekao je njemu, ne boj se, samo veruj. Sad, naišli smo na tu reč strah nekoliko puta u različitim poglavljima. Videli smo da je to reakcija učenika kada su bili na Galilejskom jezeru i kada se pojavila ta oluja. Reč strah ovde je u osnovi susret sa onim što ne želite, sa onim što nije dobro u vašem umu, što je protiv vašeg najboljeg interesa. Ponovo tu vidimo u istom poglavlju sa onima iz sela koji su izašli da svedoče čudo koje je Ješua učinio sa onim zvanim Legija, kada su videli ovoga koga je opselo 2000 demona i nisu mogli da ga kontrolišu, koji sedi zdrave pameti pored Ješue, šta su oni učinili? Nisu hvalili Boga. Oni su se bojali i rekli su Mesiji, odlazi iz naših krajeva. Dakle, ova reč strah znači susresti se sa onim što vam je strašno. Mesija je rekao šta? Kaže, ne boj se, ne obaziri se na tu objavu da ti je ćerka mrtva, već samo veruj. Sad, vera, razgovarali smo ove nedelje u drugom mestu o veri u vezi sa Avramom, Isakom i Jakovom, i kako je zavet Avramov koji je Bog sklopio s njim i koji je na kraju, koji ima veze sa uspostavom carstva i blagoslova, osnovna istina u vezi sa tim savezom je zapravo zahtev vere. Pa opet, Mesija nema ništa novo. On daje istu istinu koja govori, zavetnu istinu koja je data Avramu pre skoro 4000 godina. Ne boj se. Ne obaziri se na ono strašno, na pretnje i objave neprijatelja, već veruj u Božija obećanja. Pređimo dalje na 37. stih. I nije dozvolio nikome da pođe s njim osim
Petru, Jakovu i Jovanu, brata Jakovljevog. I ušli su u kuću starešine sinagoge. Sećate se njegovog imena? Ovde kaže Jair. Jair ima veze sa manifestacijom, ilumina, osvetljenjem. I ovaj tekst je napisan na način da mi to primimo da bismo dobili prosvetljenje velike istine za nas. I u ova dva čuda mi ćemo videti isceljenje ove žene koja je imala tečenje krvi. Šta joj je to donelo? Duhovnu nečistoću. U tom stanju bila je prognana iz društva i takođe nije mogla da se pokloni Bogu, da obožava Boga. Nije mogla da uđe u sinagogu, nije mogla da uđe u područje hrama. Bila je prognana i bez nade. Osim ako nije došlo do promene. I tražila je promenu svuda. Gde je mogla, nije postojala ništa bolje, ali čak je gore bila. Ali ova dva čuda otkriva jednu važnu istinu, to jest preosvetljenje. Pogledajte ponovo. I uđuše u kuću vladara sinagoge, poglavara, i videše galamu, plač i veliko naricanje. Šta su radili? Pa to su sve bile stvari koje simbolizuju žaljenje. Odnosno, odgovarali su, reagovali su na smrt. Sad, ono što trebamo da vidimo je ovo. Ne treba da odgovorimo na smrt porazom i žalošću. Jedna od mojih omiljenih psalma je 30. psalam. To je psalam koji je David napisao za poslednja vremena. I tamo govori o tome kako će Bog moju tugu pretvoriti u radost. To vera čini kada je naša vera ukorenjena u Božijim obećanjima, koje na kraju ispunjava ličnost i delo ko Mesija. Dakle, tu su ova velika galama, žalost, plač, naricanje. I šta se dešava? Pogledajte 39. stih. Ulazeći unutra, to je Mesija, ulazeći tamo, on kaže, šta je ovo? Odnosno, kakva je to gužva? Zašto plačete za detetom? Stanimo za trenutak. U sledećih nekoliko stihova vidjet ćemo kako se on odnosi prema ovoj devojci. Sa rečima. Pa, od nje dobijemo englesku reč pedijatriska. Dakle, govorimo o vrlo malom detetu, barem je to reč koja je ovde data. Saznaćemo njene godine za nekoliko minuta. Pa je odgovorio i rekao, šta je ovolika galama, zašto plačete? Ova devojka nije mrtva, ona samo spava. Sad je mrtva. Termin spavanje, u stvari jedna od najpoznatijih molitvi u judaizmu, a naziva se, to je molitva zapravo 18 blagoslova. Danas postoji još jedna, čini 19, ali i dalje zadržava to ime. U toj molitvi postoje brojni pozivi na vaskrsenje mrtvih. A kada govorimo o mrtvima, oni ne koriste tu reč mrtvi, ali često koriste reč oni koji spavaju u prahu zemlje. Sad, da kažem nešto. Ništa od ovoga nema veze sa spavanjem duše ili tom doktrinom. To je greška. Biblijski znamo da Biblija kaže da odsustvo iz ovog tela, ako ste vereni, odsustvo od ovog tela znači prisustvo sa Gospodom. Dakle, ne govorimo o spavanju duše. Ovo o čemu se govori je stav jevrejskih tradicija, to jest izgovora da smrt nije kraj. Smrt je jednostavno priprema na isti način na koji vas spavanje priprema za sljedeći dan. Kraljevstvo ili carstvo vezano je za dan kada se rad neprijatelja vidi u terminima noći. Dakle, spavanje je bio samo prelazak iz ovog doba u doba koje dolazi. I to mu je bila namer. Znalo se, svi su znali, bilo je neporecivo da je ova mlada devojka mrtva. Ali koristio je izraz spavanje da bi izvukao to, tu misao o vaskrsenju i mesijano obećanje. Pređimo na 40. stih. Kako su oni odgovorili? Pa čuli su ovo
I postoji jedna intenzivna reč ovde, jednostavno se nisu smejali, ali su ga prezirali više puta, su mu se rugali. Ali šta je on uradio? Izbacio ih je. I uzeo oca ove devojčice i majku, i oni koji su unutra, to su ona tri učenika, Petar, Jakov i Jovan. Zašto te tri osobe? Pa, ja ne znam da li je to bilo trebalo učiniti, ali reč ili prva reč, oni su dali imena, dobili nova imena, ostali nisu. A to je broj tri koji ovde znamo i kažemo da kad po dva ili tri svedoka je svedočanstvo pravo, tako da ovo su zapravo svedoci o onome što će se desiti na ovo mesto. Pogledajmo ponovo taj 40. stih. I oni su mu se rugali, ali on je video da oni nemaju veru. Kad je video da nemaju veru i svi koji nemaju veru, oni će biti izbačeni od dela Mesije, a to je vaskrsenje. I kao što smo pročitali i naučili da je povezanost između vaskrsenja i carstva, on je njih izbacio, ali je sa sobom uzeo oca devojke, majku i oni koji su bili sa njim, ušli su unutra gde je bilo dete. 41. stih. Šta je uradio? On je uzima za ruku i to pokazuje jednu povezanost između onoga što se desi, to je što će se desiti, i ta povezanost je između Ješue koji donosi promenu. I on uzima njenu ruku i kaže joj, Talita kumi. Do ovog trenutka svaka reč ovde je grčka, ali postoji promena odjednom na hebrejskom. Pa on je govorio hebrejski, oni su ga samo citirali. Sve do sada svi su govorili jevrejski i sve su to oni citirali grčki. A zašto sad odjednom umjesto grčki oni ovde citiraju hebrejski prevod? Pa prva reč je Talita. Setiste se, ova žena koja je imala problem sa tečenjem krvi došla je dodirnula rub njegove odeće. Sad, ova reč odeća, kada na grčkom govorite o odeći koja se odnosi na jednu odeću, a to je zapravo molitveni šal. To je odeća od četiri ugla, tako da bi rub mogao biti uglovi i to znamo jer na drugom mestu je napisano da je dodirnula ugao, taj rub, tamo gde su bile rese. Dakle, vidimo da postoji veza između onoga što je učinila i ove reči Talita, jer se reč talit na hebrejskom odnosi na ovu odeću. Dakle, postoji veza. Sada ono što želim da vidite, postoje nekoliko pokazatelja iz teksta i ne stvari koje moramo da protumačimo, reči koje su nama date, koje pokazuju jasnu vezu između isceljenja ove žene koja je imala problem 12 godina tečenja krvi i izlečenje ove devojčice koja je imala 12 godina. Za trenutak ćemo doći do toga, ali poslušajte šta ovde vidimo. Talit je molitveni šal i odnosi se na zapovest, ali ovde piše Talita. Sad, Talit je imenica muškog roda, ali ovde je ženskog roda jer se odnosi na ovu devojčicu. Zašto se koristi taj izraz Talita koji je preveden u tekstu, znači mala devojčice, ali slušajte, tu ima promene. Tokom ovog odlomka iz Svetog pisma, sećate se za devojčicu, dakle, dolazi reč pedijatar, postoji promena kod devojke koja je za služnog doba. Na hebrejskom je reč nara, to je devojka koja ima najmanje 12 godina, 13, 14 ili ona koja je spremna da se uda. Zašto je to važno? Već smo videli da postoji pominjanje vaskrsenja. Jer on kaže, devojčice, ustani. Ustani, vaskrsenje. Znamo u Svetom pismu da je Mesija dao mnoge parabole u vezi s tim, ali verovatno je najbolje mesto u knjizi Otkrivenja, 19. poglavlje. Tamo vidimo šta je uspostavljanje carstva Božijeg i kao sjajan zapravo bračni banket ili
svadba koja je slavlje i postoji svojstveni iznos između braka i ispostavljanja carstva Božijeg, između Boga kao muža i njegove neveste i oni koji su šta? Izraelskog naroda i oni koji su nakalemljeni. Pa zašto je to važno? Da postavim jedno pitanje. Kada se brak sklopi u Izraelu, u davna vremena su za to su koristili molitveni šal. Postoji ono što je na hebrejskom jeziku poznato kao, mi to prevodimo kao plašt braka, to jest kupa. U davna vremena bilo je, to je započinjeno se venčanje sa tim. Sada venčanje je učestvovalo u okviru svadbe, ljudi koji su se okupili. I danas, kad se stiže na svadbu, šta se dešava? Postoji tamo osveženje pića, hrana, družite se, slavite, čestitate porodici. A šta se onda dešava? Pa onda se najavljuje ceremonija braka, to jest venčanje. Jednom kada je to objavljeno podizanjem, vreme je da se podigne talit. Pa bi rekli talit kum, jer je muški. Izraz, to jest rod. Pa zašto? Zato što ova fraza talita kumi, jer talita se odnosi na devojčicu. E sad, zašto je to tako? Postavit ću vam sad jedno pitanje. Kada dečak dobije svoje ime, kada? Jevrijski dečak dobije svoje ime u vreme obrezivanja. I to se dešava osmog dana. Pa obreže se, onda otac dobije arius da bi pročitao iz Tore i šta se dešava. U to vreme se moli za svoju ženu. E sad, šta ako se rodi devojčica? Nema brit i nema obrezivanja, ali prvi put kada se Tora pročita, taj otac dođe, pročita iz Tore i ili daje blagoslov, na kraju su molitve za bolesne i, one, i on se moli za njegovu ženu koja je rodila ćerku. Posle toga, prema jevrijskom zakonu, pitaju ga, kako se zove tvoja devojčica? A on kaže, do tog vremena u jevrijskim krugovima je bila poznata kao talita. Zašto? Pa postoji jedna divna tradicija. Kada se devojčica rodi, ona dobija poklon. A šta to predstavlja? To jest taj poklon je talit. Nije za nju, ali ona ga čuva i na venčanju poklanja mužu. Ali kad na venčanju? Tek nakon što se venčaju. Zapamtite, jednom je kada je talit korišćen za venčanje, pa kad kaže tamo devojčici talita kumi, on kaže bit će venčanje. Ova devojčica ne samo da će biti izlečena, već će se udati i bit će to proslava venčanja. Sada, odmah nakon što smo rekli ovo što je rečeno, pogledajmo 41. stih, uhvatio je za ruku ovu malu devojčicu i kaže joj talita kumi. To je prevedeno, devojčice, kažem ti, ustani, kao vaskrsenje, što je učinila. I odmah ustade, ova devojčica ustala i šta je uradila? Hodala. Sad, šetnja je sinonim. A šta bi onda otac trebao da uradi? Razlog zašto je neko daje ocu jeste da bi ga podsjetilo da, taj talit da će ona biti udata, a to znači da treba da je podigne u svetlu toga. Ona će izaći i otići iz doma i bit će novi život. I sve ove slike zapravo predstavljaju Izrael, da Izrael će imati, hajde da to sastavimo zajedno, ono što nam je rečeno u ovom pismu, govori nam u 42. stihu da ustala je ova devojčica momentalno i hodala jer imala je, kaže, 12 godina. I šta se dešava? Oni su bili zadivljeni i počeli su nešto da rade. Dve grčke reči. Jedna je mega, to je veliko, a druga reč je ekstazi. Odakle iz engleska reč ekstazi dolazi, tako da bilo je velike radosti. Zašto?
Zato što ova mala devojčica koja je imala 12 godina bila je isceljena. Ova mala devojčica je počela da hoda, a sve to označava svadbu ili venčanje, a to se neće desiti sve dok ne dođe promena i transformacija Izraela. Izrael bez Mesije duhovno je bolestan, baš kao što je ova žena bila koja je bolovala od tečenja krvi, bila je duhovno nečista, ona je bila udaljena i odvojena od ljudi i Boga, ali kroz delo Mesije bila isceljena. I ovo je zapravo i vaskrsenje, duhovna transformacija koja će se desiti Izraelu. I to će biti uznesenje, to jeste braka i svadbe jagnjetove kada se carstvo Izraelovo uspostavi, a znamo da će se ovo carstvo nazvati Jevreji i neznabošci zajedno. I završit ću sa ovim i hoću da stavim naglasak da Bog ima program, a taj program je vezan za Izrael. I setite se šta je Pavle rekao. Da poziv tela Hristovog, što zovemo crkvu, je da izazove ljubomoru kod Izraela. Želimo da Izrael uhvati to ispravno, bude isceljeno duhovno i počne da hoda po slušnosti s vrhama Božijim, da bi carstvo Božije bilo uspostavljeno i blagoslovi počeli. Ali Izrael je ključ tome. I zato je tužno, i zato je, nažalost, da postoji veliki broj hrišćana i hrišćanskih zajednica koji se udaljavaju od istine koju smo naučili danas u petom poglavlju Evanđelja po Marku. Vidimo mesta koji postaju centri zamene teologije, hrišćanski centri gde kažu da nije zavet i da Bog sa Izraelom i da Bog izabrao novog naroda ili nove ljudi. Ove istine su iste za sve vremena, zato što Bog je isti juče, danas i zauvek. Izrael ima važnu ulogu za svrhe Božije. Vidimo to u ovom poglavlju i nastavit ćemo videti dalje dok proučavamo knjigu Evanđelja po Marku. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izraela.